Tu gde vetrovi ruše sve pred sobom, baš tu srešćeš lica sa strahom. Tu gde su potonuli mnogi brodovi, gde su čast i dostojanstvo izgubili, gde sve hladnija postaju osjećanja u ljudima koji nose ogorčenost i mržnju u grudima. Tu gde bi te i najrođeniji izdali, tu gde te sa svih strana okružuju zli duhovi i ljudi čvrsto ubeđeni u svoju misao, a zavedeni. Boga se ne boje, puni sebe i veoma ponosni. Možda će ti reći da je ono što veruješ bajka koje se trebaš odreći, da nema svrhe i da se uzalud trudiš, da od toga odustaneš i da Božje zapovesti zanemariš, da uživaš i uzmeš sve što ti se nudi. Možda će te ucijeniti ako ih ne slušaš, da između njih i istine biraš, da će te odbaciti kao dete, prijatelja i brata, da zbog tvoje vere neće biti mira, samo rata, da će te na sud izvesti i osuditi, da će te mučiti i na kraju čak i ubiti. Ali, iako navale bujice, hladnoće olujnih vetrova, sve zemaljske sile i čopori vukova, ako ti srce slome, oni najmiliji i najbliži, čak i ako ti se čini da ti se život ruši, izdrži do samog kraja, Boga se boj i zapovesti njegove drži.